Dobro večer. Večeras ćemo pričati o očuvanju identiteta na internetu. U savremeno doba, kada je internet postao nešto što koristi čitav svet, mali narodi, jezici, pisma na neki način su zapostavljeni ili gube utakmicu sa onim pismima na kojima internet najčešće funkcioniše, a to su latinica i zapadni svet. Osim toga, na internetu formira se posebna kultura. Internet je jedna globalna zajednica i u toj zajednici se formira i posebna kultura i posebne nekakve nove specifične stvari koje do sada nisu u realnom svetu postojale. Recimo, ja sam na Facebooku imao nekih problema sa administracijom Facebooka, pošto sam postavio nekakve stihove epskih pesama koje je Facebook administracija protumačila kao govor mržnje. Treba vremena toj internet zajednici da prihvati sve te male kulture i treba vremena zapadnoj kulturi da prihvati drugačije kulture koje su sada integrisane kroz internet u jednu veliku globalnu zajednicu. Ono što je nama ovde večeras bitno, što ćemo govoriti na tribini, jeste odnos očuvanja svog jezika i svog pisma na internetu. Mi imamo, recimo, paralelno koristimo i latinicu i ćirilicu, dok je ćirilica prilično zapostavljena, ne samo na internetu, nego inače. Recimo, u Srbiji se koriste dva domena, jedan latinični RS i ćirilični Srb. Na ovaj ćirilični domen ima negde oko 3.500 registrovanih sajtova, a latinični, ja mislim da ima negde preko 100.000. Znači, to je neuporedivo veći broj korisnika koristi latinični domen. I to sad ja mogu da razumem da oni to koriste da bi bili uticajni u celom regionu, jer manje više su to sajtovi koji posluju u celom regionu ili su mediji koji se prate u celom regionu, pa zbog toga koriste te latinične domene. Ali opet s druge strane, evo recimo primer BBC sajt koji je odnedavno počeo da radi u Srbiji, on koristi istovremeno i ćirilicu i latinicu. Naravno, na latiničnom je domenu, ali je sajt na oba pisma. Znači, oni stranci više nekako poštuju to naše ćirilično pismo nego mi sami. S druge strane, postoje izgovori za nekorišćenje ćirilice. Ljudi se često vade na to kao pa to je drugačiji font, treba ga, ne znam, instalirati na telefon ili na kompjuter i nemam pojma, komplikovano mi je to stalno prebacivanje sa ćirilice na latinicu da bi se koristila ćirilica, pa onda prosto iz neke lenjosti ili ne znam nije čega, oni non stop pišu na latinici, čak i na onoj ošišanoj latinici koja nema kvačice, tako da mnoge reči mogu da se protumače dvosmisleno. To je pre svega, na neki način, to je pre svega naš nemar prema svom identitetu, prema svojoj kulturi, prema svom pismu, i to nema veze sa tim da internet i uopšte moderne tehnologije ne podržavaju to. Rusi, recimo, koriste ćirilicu i vrlo malo njih zaista koristi latinicu. Postoji nešto, su oni kombinovali, ne znam kako su to nazvali, pisanje ruskog na latinici, ali to vrlo, vrlo ruži i ruski jezik i kulturu i mnoge reči se i ne mogu napisati i izgovoriti na toj latiničnoj verziji. Što se tiče ćirilice kod nas i tih opravdanja, sva ona se svode na kraju, sve to što mi ne želimo da koristimo ćirilicu na internetu, pa često se sad već i klinci
mlađe generacije, oni se više izražavaju na engleskom jeziku nego na srpskom na internetu. I to nije samo kada komuniciraju sa stranom publikom, nego čak i sa domaćom publikom, pa koristimo nekakve engleske reči ili, ili gotovo čitave pasuse na engleskom su napisani. I kao što sam rekao, to nije uopšte stvar nekog našeg, neke naše kulturne inferiornosti, nego je to prosto, ne postoji motivacija. Ne postoji motivacija da se očuva svoj kulturni identitet, ne postoji ni želja, ni motivacija, na neki način to je lenjost. Ja prvo što uradim kad kupim telefon, to je da instaliram ćirilicu ili da podesim ako ima. Ja uvek šaljem poruke na ćirilici, bilo da koristim aplikacije ili ove preko SMS-a. Recimo, kod jednog majstora za kola sam dolazio jednom, dva, tri puta i on kaže, e, tebe, kaže, pamtim po tome što mi stalno šalješ poruke na ćirilici. Znači, ja sam jedan od, ne znam, nija, hiljadu koji mu šalje jedini poruke na ćirilici. Svi ostali mu šalju, verovatno, latinične poruke. Postoji problem već da mi polako i zaboravljamo koristiti tu, to naše pismo, ćirilicu. Recimo, sam pričao sa nekim sveštenicima, mnogi ljudi kad se venčaju u crkvi više ne znaju da se potpišu na ćirilici. To je baš ono tužna stvar, dođu u crkvu i onda se potpišu na latinici štampanim slovima. Oni ne znaju zapravo uopšte pisana slova, nego znaju samo štampana latinična slova. To je bukvalno degradacija ne samo našeg identiteta i kulture, nego uopšte kulture. Toliko za ovaj uvod, sada bih reč prepustio Arseninu Aleksandru, koji je stručnjak u toj oblasti internet komunikacije, uopšte interneta. Izvolim. Hvala. Evo, Željko je lepo uvod napravio. Ja ću da kažem, da ponovim samo reč iz najave ove tribine, kako je pokazala jedna studija, da je čak 21 evropski jezik u opasnosti od gubitka svog identiteta zahvaljujući internetu i upravo ovim pojama koje je Željko malo pre ispričao i objasnio. Šta se u stvari dešava? Sa jedne strane, tehnologija je nametnuta takva kakva je, sa druge strane, ono što je evidentno, to je lenjost, samo naša izrazita lenjost i nebriga za našim identitetom, za nečim što nas treba da predstavlja ne samo pred nama samima, nego i u svetu. O čemu se zapravo radi? Sad, tehnologija je napravljena takva kakva jeste, ja ću se sad malo vratiti u istoriju ove računarske industrije i tako dalje, gde hoću samo da pomenem i da opovrgnem možda i čak neke teorije zavere koje govore u prilog tome da su u stvari ti manjinski identiteti sa nekim namerama istisnuti uz pomoć tehnologija i tako dalje. Međutim, tehnologija zaista jeste bila ograničena na svom početku i tamo još krajem 40. i 50. godina kada je kompletna ta digitalizacija, misleći na čipove, te prvobitne i memorijske resurse koje smo tada imali, kada je počela funkcioniša, prosto bilo je bitno da stvari rade. Nije bilo bitno da li će biti karakter više, manje ili tako dalje. Na kraju krajeva sve to nastajalo u jednoj zapadnoj civilizaciji koja je poprilično i estetski ograničena i jezik, mogu bih možda i slobodno kažem, jezik koji koriste više onako tehnički jezik, neki praktičan jezik, a ne ni toliko estetske prirode. Tako da i tehnologija išla prosto tim putem i to je jedan prirodan put bio kako će se sve završiti. Da smo mi, u stvari, 90. godina kada je internet i doživao tu svoju ekspanziju i kada je počeo da se koristi u svetu, u stvari se zatekli jednom nemogućnošću da se u stvari izrazimo na svom ličnom jeziku. Nismo imali dovoljan broj karaktera, nismo imali uopšte dovoljan broj resursa, ni tastature, ni ti hardvera, kako bi to mogli da učinimo, međutim, to je sve naravno veoma brzo prevaziđeno. Tako da su još 90. godina sa pojavom još onih prvih naprednih operativnih sistema, sve ove tehnološke prepreke su apsolutno prevaziđene i od tog trenutka pa do dana današnjeg sve je u stvari naša nebriga i naša lenjost. U suštini, hoću da kažem da nema opravdavanja, nema nikakvog opravdanja i nema neke
sad okretanje tehnološkim nekim negativnostima, da mi tu ne možemo nešto da učinimo. U suštini šta hoću sad da uradim, želim bi da napravim jednu paralelu i da pokažem samo koliko je, na primjer, zapadni svet uticajan u toj sferi, koliko su oni u svoji i nekim istorijskim okvirima, koji su možda čak i oskudniji od naših istorijskih okvira i kulturoloških i uopšte sva ta dešavanja koje su se njima dogodila u poslednjih par stotina godina su na neki način iskonstruisane. Oni se tolikim silama bore da taj identitet svoj ne samo da održe, nego da naprave neki novi identitet i da ga nadograde, grčevito se bore za sve to. Dok mi sve to posmatramo, imajući opet neku tu istorijsku perspektivu, veoma snažnu i jaku, imajući naše pismo, imajući sve ti kulturološke resurse za sobom, i mi se uopšte ne obaziramo na to, nas praktično, mogu slobodno kažem, nije briga. I to je sad već stvar kućnog vaspitanja, a više nije stvar tehnologije. Dakle, ukoliko nas nije briga, to bih mogao slobodno da kažem, znači da realno mi se stidimo našeg porekla, konkretno stidimo se naše majke, našeg oca, naše dedova se stidimo. I mi sad imamo problem sa tim. Šta se dalje dešava? Ostale, sve ostalo, znači mrzovolja. Željko malo pre spomenuo, imamo razne telefone, imamo računare, sve to već prepodešeno isključivo za taj oskudni engleski jezik, za alfabet, i potrebno je malo truda da mi stvari uđemo u ceo sistem i počnemo da koristimo ćirilicu. Ono što je jako bitno, kada počnemo da upotrebljavamo, nas u svetu počinju da prepoznaju kao neke karakterne ljude, zaista kao karakternu naciju koja pokušava da svojim identitetom u stvari pleni, da makar o čemu govorila, da li su to u pitanju poslovni sastanci, tehnologija, trgovine i tako dalje. Mi dajemo do značaja samim sebi. Time što upotrebljavamo naše pismo, našu ćirilicu, naš uopšte globalni identitet, kad god je to moguće, a naročito kada je u pitanju komunikacije sa stranim zemljama, klijentima i ljudima, koje će tu vest kasnije s radošću nekom preneti dalje, i praktično ostavljamo jedan mali svoj pečat u građenju nekog globalnog nacionalnog identiteta. Znači, dakle, da zaključim, samo je naša mrzovolja u pitanju. Ono što hoću da napomenem, mislim da je jako važno za naše poimanje svega toga, jeste da veliki brendovi, na primjer, počeo od Coca-Cola i od bilo kog velikog brenda koji vam sada padne na pamet, primetit ćete da ukoliko je brend lokalizovan na jednom domaćem tržištu, počinje da koristi njihovo pismo i izgovor domaćeg tržišta da bi upravo to sačuvao svoj identitet, ali da bi se privukao tržištu, ali da bi pokazao odakle potiče. Svi brendovi imaju latinične domene, ali sa našim izgovorom, zaštićene autorskim pravima. Nećete naći ni jedan veliki brend koji to nije učinio na svakom jeziku sveta na kojem ima svoje tržište. Znači, da su čak te strane korporacije toliko primetile značaj od čuvanja identiteta i uopšte približavanja tuđim identitetu, da treba zaista da nas osvesti i da pomislimo šta je to do nas, što mi možemo da učinimo, a da pri tom prosto ne izgubimo sve ovo blago koje imamo za sobom. Povlačim opet to neko kućno vaspitanje koje možda opet iz naših i bliskih istorijskih, sad tu nekih činjeničnih stanja, proizašlo da nije bilo bitno da li smo iz ove republike, iz one, da se radilo na tome, da se sve to obruši, da mi na neki način nemamo razvijen način očuvanja svega toga, nemamo taj osjećaj za očuvanjem. Ali u suštini, ukoliko se brinemo za našu budućnost, ukoliko pogledamo internet kao jednu globalnu zajednicu koja zaista je nacionalni identitet danas mnogo većeg značaja nego što ga mi možemo uopšte sagledati, moramo krenuti od ovog momenta da sve što radimo praktično radimo u tom smeru kako bi se predstavili što je moguće bolje i što je moguće, da kažem po znacima navoda, nacionalnije, praktično da se pokažemo odakle potičemo. Pa i tržišno gledajući, zaista su cenjeni, na primjer, mnogi proizvodi, ako pogledamo ovako sad i sa nekog globalnog stanovišta trgovine,
kada znamo da su identično porekla od tamo, odakle uspevaju. Banane jesu iz Afrike, nešto drugo jeste iz Indije, tkanina jeste odavde, odande. Znači, želimo da imamo to nacionalno poreklo, to je geografsko poreklo i to se ističe svuda. Osim, moram da kažem sa jednom vrstom dozom kritike, osim ovde kod nas, gde je to i dan danas skrajnuto i zaista nepotrebno. Opet pod nekim izgovorom da je ipak jednostavnije koristiti tehnologiju na alfabetu, na engleskom pismu i tako dalje. Ono što zaista jeste kobno za sve nas je upravo, opet zahvaljujući tehnologiji, prihvatanje i ugnježdavanje stranih reči u naš jezik, kvareći praktično sve ono što smo gradili stotinama godina, još od Ćirila i Metodija pa nadalje i pre toga. Spremni smo sada sve to da pokvarimo samo da bi lakše ukucali jedan SMS. Zaista potpuno nepotrebna stvar, a naročito ukoliko imamo neko javno predstavljanje, tržišno predstavljanje, korporativno predstavljanje na internetu pred drugim ljudima koji će nas u suštini samo još više ceniti zbog toga što mi cenimo same sebe. Dakle, tu lenjost na svaki način moramo da prebrodimo i da pređemo u onu drugu kategoriju kada zaista imamo brigu za našom istorijom i za našim identitetom. Ovo što je rekao Arsenin sad u vezi brendiranja domaćih proizvoda na ćiriličnom pismu, to sam primetio pošto se bavim marketingom na internetu, da recimo upravo ti proizvodi koji su brendirani na ćiriličnom pismu imaju bolji domet i na internetu i lakše se pretražuju. Recimo, ja imam nekoliko sajtova koje radim i koristim pre svega ćirilično pismo na tim sajtovima kao bazu. I oni su u pretrazi, upravo zbog toga što su na ćirilici, imaju prednost na ove koji su na latinici, kojih je more jedno. I kada po nekim ključnim rečima pretražujem Google ili preko nekog drugog pretraživača neki tekst ili nešto, uglavnom ti ćirilični sajtovi mi dolaze negde među u prvih 10 na onoj Googleovoj listi, među prvih 10 zajedno sa recimo sajtovima koji imaju milionske klikove dnevno, kao što su Blitz, Kurir i ne znam nija. Tako da neki mali sajtovi mogu da dobiju na čitanosti upravo zahvaljujući tome što se koristi to ćirilično pismo. Evo, baš sam nedavno gledao na jednom sajtu koji je nešto pisao o Ivanu Groznom. Broj poseta je na neka dva teksta o Ivanu Groznom bio preko milion. I sad to mene zanimalo otkud sad tolika interesovanje kod Srba za ruskog cara Ivana Groznog, i onda pogledam, ni jedan od tih klikova nije došao iz Srbije, nego su došli iz Rusije. I to je tamo bio neki procenat, ne znam, 0, nešto, jer oni ipak imaju oko 200 miliona ljudi. Znači, na jedan naš ćirilični sajt može da dođe i više ljudi nego što mi to imamo u Srbiji, zahvaljujući recimo ljudima koji koriste tu ćirilicu. Dok ovi lokalni sajtovi naši koji su na latinici, oni su isključivo orijentisani na region i niko ih na zapadu neće čitati iako su oni na latinici, jer niko ne razume taj jezik na zapadu. Znači, oni bi da bi imali takvu čitanost kao što ima ovaj jedan mali sajt na ćirilici, oni bi morali da pišu na engleskom. Tako da postoji zaista puno prednosti korišćenja ćirilice na internetu i sve ovo što se koristi, to su poštapalice koje se često koriste na internetu kada se kaže, ja pa to nije pismo koje će razumeti, ne znam, u Hrvatskoj. Ja koliko sam primetio, imam dosta prijatelja Hrvata iz Hrvatske na Facebook profilu, svi jako dobro razumeju ćirilicu, šta god da napišem. Znači, to uopšte nije problem, to nije nikakva prepreka. Prepreka je pre svega jedino u našim glavama, što mi smo nekako sad na tom raskršću između dve kulture, između toga što nam dolazi sa zapada i onoga što smo mi do sada bili. I tu negde, ukoliko pojedinac nije osvešćen identitetski, on onda sam, kao što je rekao Aleksandar, ima problem
sa tim identitetom ili ga je sramota svega toga što su bili njegovi preci, pa i on sada sam, i zbog toga, ali i zbog lenjosti, zapostavlja ono što je naš identitet. U slučaju ovome mi govorimo sad o ćirilici. Recimo, na Twitteru sam primetio da većina korisnika, za razliku od Facebooka, na Facebooku je priličan broj ljudi koji koristi ćirilicu, ali ipak dominiraju ljudi koji koriste latinicu. Dok na Twitteru je jako mali broj ljudi koji koriste ćirilicu, bukvalno mali broj ljudi. I ja sam imao nekoliko kritika od onih koji su uticajni twitteraši, zato što isključivo pišem na ćirilici, kaže pa ti si fašista. Mene su etiketirali na Twitteru kao fašistu samo zato što koristim svoje nacionalno pismo. To već nije stvar odsustva identiteta, to je autošovinizam. Znači, postoje i takve stvari, i u ovom vremenu je zaista teško se izboriti i za svoj identitet i protiv ljudi koji su autošovinisti i dokazivati stalno da to nema nikakve veze ni sa kakvim ekstremizmom, nego da je to prosto stvar poštovanja i uvažavanja svoje kulture i svog identiteta. Tako da, bez obzira na sve te pritiske, bez obzira na te nekakve tehničke nedostatke, mi ukoliko to želimo, možemo koristiti ćirilicu i srpsko pismo i epske pesme na internetu bez ikakvih problema. Ja sam imao problem, taj što, kao što sam rekao na početku ovog govora, sa Facebookom. Facebook me banovao bukvalno na 7 dana zbog toga što sam okačio epsku pesmu u kojoj se govori nešto o boju između Srba i Turaka. Oni su to označili kao govor mržnje. Neko je to prijavio kao govor mržnje. Jedna sam njima morao da objašnjam da to nije govor mržnje, nego da je to deo naše kulture, identiteta, da je to jedna epska pesma koju je čak i Gete prevodio, tako da je to zaista smešno. I onda su to uvažili. U tom nekom dodiru zapada i istoka, odnosno nas i zapadne kulture, i ipak je Facebook jedna korporacija koja se ne upušta mnogo u to da razmatra šta je čija kultura. Oni jednostavno, ako im ti to objasniš, prihvataju ili ne prihvataju. Ali ako si zaista uporan u tome da odbraniš taj identitet svoj i pošalješ im poruku i kažeš, pa čekajte, ovo je naša epska pesma, ovo nije nikakav govor mržnje, oni su to ipak na kraju prihvatili, izvinili su mi se što su me banovali na 7 dana. Znači, najviše u tom očuvanju našeg identiteta i uopšte malih naroda i malih jezika na svetu zavisi do nas samih, odnosno do tih naroda. Znači, nije zapadna civilizacija, iako je globalna, nije ona nekakva orijentalna imperija koja će da izbriše sve, nego postoji prostor, naravno, jedan ograničen prostor unutar koga možete delovati, ali ipak možete delovati. I to bi otprilike bio neki moj zaključak na ovu temu. Mogu samo da se nadovežem u jednoj rečenici, samo koji su u stvari, kada je uvedeno nacionalno pismo uopšte u računarskoj industriji, prvo pismo koje su bilo uvedena je kinesko pismo i ovo je arapsko pismo. Zbog čega? Samo zato što su rekli bit će ovako ili neće biti nikako. Da, bili su dosledni. Znači, bili su dosledni. Oni imaju i domene sad i na arapskom i na kineskom. To je prvo što je bilo uvedeno uopšte još 90. godina. I onda je uvedeno i sve ostalo. Sada bih reč prepustio Milovanu Balabanu, on je istoričar, pa izvoli Miki. Pa da, ja ću pokušati, hvala, ja ću pokušati prosto da napravim konekciju sa ovom savremenom pričom. Prosto. Dakle, da prosto vidimo da ovo negde i nije ništa novo i da ta jedan, ajde da kažemo, ćirilički, ja ću pokušati da objasnim da je to pre svega duhovni i kulturološki narativ, postoji od početka i da je on negde jako bitan i u ovom savremenom periodu i da će biti bitan dogod negde mi pokušavamo da se zadržimo kao autentičan narod i kao pripadnici jednog određenog civilizacijskog, kulturološkog, ja bih rekao i duhovnog kruga. Ono što meni pada na pamet u početku, kad počinjem generalnu priču o pismu, kaže ovako, Biblija, to znači knjige, jel? Ali
Kod Srba je ustaljen i uobičajen naziv Sveto pismo. Vidite, tu se pismo pojavljuje. Znači, Sveto pismo. I sad, prirodno, zašto sad Srbi zovu Bibliju Sveto pismo? To je sad jako zanimljivo. Imate ovako, u katoličko-protestantskom, civilizacijskom, kulturološkom i duhovnom svetu, prvorodni greh i generalno greh koji je iskvario čovekovu prirodu je shvaćen na način da je on tu nešto poremetio i da iz toga proizilazi jedan stav te civilizacije da kroz jedno popravljanje, jednu edukaciju, jedan vaspitni rad, kroz humanitarni rad, a to ćete vidjeti ne samo u katoličanstvu, nego u svim pokretima na zapadu, humanizma i renesanse, prosvetiteljstva i tako dalje. Da čovjek to prosto može negde popraviti svojim radom, svojim angažovanjem, svojim delima. S druge strane, u pravoslavlju je taj pad shvaćen mnogo dramatičnije. Ja ću iskoristiti jednu malo žešću reč. Čovekova priroda je po pravoslavnom shvatanju, koje se crpi iz jednog, pre svega, svetootačkog iskustva, je unakažen. Znate, kad je unakaženo to, kad kažemo da je priroda čovekova kroz greh unakažena, to govori da je ta udaljenost između Boga i čoveka ogromna. Kad imate rođaka koji vam je daleko preko okeana, vi ne možete da pričate više sa njim, vi preko pisma to radite, znači preko dopisivanja. Znači, vi ste toliko daleko, čovek i Bog su po pravoslavnom shvatanju, a ono je po mom mišljenju, po mom ubeđenju, potpuno tačno, toliko daleko da prosto i nemoguća je komunikacija tek u nekim slučajevima svetiteljstva i tako dalje, ta komunikacija je bliža, konkretnija, ličnija, a ova obična komunikacija je potrebna preko pisma. Otuda samim tim u početku vidimo značaj uopšte pisane reči i pisma da bi se negde ušlo u jedan, to neki nazivaju prosto kod, ali možemo da kažemo jedan narativ koji je svojstven pre svega slovenskim narodima i pravoslavnom ortodoksnom hrišćanstvu i narodima tog civilizacijskog kruga. Ovo je jako bitno da bi shvatili misiju Ćirila i Metodija. Ovde je spomenuto još nešto bitno od sagovornika. Lenjost, nedostatak motiva da mi sačuvamo taj kod ćirilični, koji je jako bitan, to ću reći zašto, ali ja bih rekao da je ta lenjost i ta rezignacija i taj nedostatak motiva uslovljen time što smo mi izgubili iz vida cilj. Zašto je to uopšte nama potrebno? Zašto je to nama potrebno i u vremenima pre 11 vekova i u vremenima danas da mi sačuvamo ćirilicu, jer time čuvamo jedan šraf od čitavog tog duhovnog paketa i narativa koji nas negde čini autentičnim narodom, ne samo nas, nego i ostale slovensko-pravoslavne narode, pa naravno i neke druge pravoslavne narode. Dakle, ono nas čini autentičnim i ono nam ostavlja jednu mogućnost onog krajnjeg cilja koji je propovedan još od strane Hrista, pa dalje apostola, dalje svetitelja i tako dalje, koji nam govori, koliko god, ja sam to često ovde govorio na tribinama, koliko to god bilo nama čudno, koliko god savremeni čovek bio razduhovljeni, koliko god to njemu bilo neverovatno, ali ono nam govori neki krajnji cilj našeg postojanja. A krajnji cilj našeg postojanja i nije na neki način ovozemaljsko. Ovozemaljsko je sve instrument nečega što mi treba da ostvarimo u jednoj duhovnoj sferi koja nadilazi, pazite, nadilazi ovo svetovno, to je nadsvetovno. I mi prosto moramo da stremimo ka tome. Današnjem čoveku je to na svaki način jako teško objasniti. Naravno, to treba objašnjavati, to treba pričati i nisu svi prosto u tom modelu razmišljanja da im nije to moguće objasniti. Dakle, šta je jako bitno kad govorimo, ja ću upotrebljavati termin Kirilov ili
Cirilov kod. Kada su Cirilovi Metodije krenuli u misiju, pazite, to je bila ogromna misija. To se često i ne zna, obično se misli na njih dvojicu. Pazite, to je bila misija od 100, možda 200 ljudi koji su radili prvo na prevodu, dakle, tog slovenskog, odnosno tog dijalekta solunskih Slovena, koji su praktično svi Sloveni razumeli. To je bila ogromna misija koja se desila posle pobede nad ikonoborstvom, gde su carevi vizantijski pokušali da postanu prosveštenici, znači vrhovni verski poglavari. Oni su izgubili bitku sa ikonoborstvom posle gonjenja crkve. Na kraju je crkva pobedila i tada upravo dolazi do formiranja, odnosno do obnavljanja univerziteta u Carigradu, univerziteta kakve će zapadna Evropa dobiti tek 400-500 godina kasnije i prvi predavači će opet biti Grci. Dakle, kada je to obnovljeno, kada je crkveni model razmišljanja pobedio uz logistiku države, cara Mihajla III, kasnije čak i Vasilija Makedonca i svih careva iz makedonske dinastije, dolazi, dakle, do stvaranja uslova da crkva po modelu, a na poziv kneza Moravskog Rastislava, da crkva po modelu, kako je ona samo shvatala, uvažavajući narodne običaje, da ih hristijanizuje, preobrazi i ostavi taj kulturni obrazac narodu, opet stvarajući, dakle, preobraženi jedan kulturni obrazac na temeljima onoga što je taj narod imao, stvarajući mu književni jezik, stvaranje azbuke, glagoljice i posle toga učenici Cirila Metodije, Kliment i Naum, stvaranje Cirilice kao jednog kontinuiteta, sa Cirilicom je to krajem 9. veka zaogrušeno, dakle, i u tom jednom kulturnom obrascu došlo je do zaokruženja jedne priče gde je Cirilica, gde je, ovo sad prosto pokušavam da uhvatim konekciju, gde pričamo o savremenom, gde je Cirilica ušla u taj model jedan duhovni, dakle, gde je ona bila jako bitna kao instrument i kao sistem simbola koji vezuju, dakle, za bogoslužbene knjige, za čitav taj pravoslavni set otkrovenja. Pazite, Cirilo i Metodije donose Slovenima otkrovenje, evanđelsku vest, radosnu vest. Oni sa svojim prevodom, pazite, iskoni bi slovo, dakle, prevod Jovanovog evanđelja, oni otkrivaju u stvari suštinu sveta, suštinu smisao čovekovog života, smisao života naroda i tako dalje. I po svom misionarskom receptu, koji je u stvari paradigma svih pravilnih i najboljih misionarenja, oni kreću, dakle, prevode bogoslužbene knjige, stvaraju pismo, organizuju, osposobljavaju učenike iz tog naroda, pazite, iz tog naroda, sa krajnjim ciljem autokefalije određenih da li oblasti, da li naroda. I upravo taj cilj autokefalije će ostvariti kasnije tek Sveti Sava, zato je Sveti Sava u Kirilo-Metodijevskoj tradiciji. On će ostvariti, dakle, taj cilj autokefalije crkve, gde, za razliku od zapada, ovo je jako bitno, se nacija je novijeg izraza termina, ili narod, ili tako dalje, se shvata kao nadsvetovna zajednica, država je u celoj toj priči, kao otprilike kuća za jednu porodicu. Država nije nebitna, ali ona nije najbitnija. Ona je takođe instrument da bi taj narod prosto mogao da neguje tu kulturu i da bi mogao u tom modelu duhovnom, u tom narativu da se razvija. Gledajte, jako bitna stvar, kada kaže u knjizi Evropa i čovečanstvo knez Nikolaj Trubecko, on dobro proučava, zašto kaže ovako, slovenski narodi uvek kaskaju za zapadnim narodima. U svim oblastima, gotovo svim oblastima, zašto kaskaju u tehnologiji, zašto kaskaju u
strukturi države, organizaciji strukture države. Zašto? Zato što, gledajte, oni vremenom, gubeći taj kod koji su uzeli, gubeći autentičnost, gubeći duh, gubeći sigurnost, gubeći snagu, oni počinju da kopiraju. A ovi, pošto su u svom kulturnom kodu, pošto su dobro utemeljeni, oni su u situaciji da svoje talente razvijaju, a mi, kopirajući to, uvek, i to se vidi dan danas, mi prosto uvek samo negde što oni odrade, što oni izumeju, što oni razrade, mi to kopiramo. I mi smo uvek u kašnjenju, zato što smo iščašeni i izvađeni smo prosto iz svojih temelja i na neki način zbog toga mi prosto kaskamo u celoj toj priči. Šta hoću da kažem, time ću završiti, zašto je bitna ćirilica, zašto je bitno pismo, zašto je bitan jezik. Vidite, da bi ostvarili kontakt sa nekim, vi morate da se razumete s njim. Ako imate direktan kontakt u priči, vi ćete se jezikom razumeti. A ako nemate, ako ste u daljini, vi morate pisati i vi se razumete preko pisma. Ja, recimo, prisustvujući na jednoj liturgiju, jedan sveštenik je počeo da peva grčki. Vidite, ja na liturgiji, ne samo ja, nego i ostali, osjeća se jedan kontakt, liturgija jeste jedna misterija, osjeća se jedan kontakt sa nekim energijama koje imaju ličnostno svojstvo i tako dalje, čovjek osjeća nekakvo nadahnuće, ali to može da osjeti samo na svom jeziku. To može da osjeti kroz čitanje bogoslužbenih knjiga, kroz čitanje Svetog pisma i tako dalje, na svom jeziku. Kada on počeo grčki da peva, verujte da meni kao da je neko zaklopio vrata. Ne zato što je grčki jezik loš, ružan i tako dalje. On je prelep, ali ja ga ne razumem. To je prosto suština priče. Dakle, u tom nekom smislu, pošto je ćirilica deo paketa, jednog, ja bih rekao, pre svega duhovnog, ali i kulturnog i civilizacijskog narativa, i pošto je ona već vekovima bila temelj stvaranja književnog jezika, kulture i tako dalje, odustajanjem od toga, a mi se sada moramo boriti u najsavremenijim tehnologijama to da sačuvamo, odustajanjem od toga mi odustajemo od tih naših temelja i prosto postajemo neka skupina koja lebdi, dakle, u nekim stranim narativima i paradigmama, i gubimo ono najautentičnije što imamo, i ono što je najbitnije, mi gubimo snagu, gubimo identitet i gubimo mogućnost za stvaralaštvo. Jer mi na stranim paradigmama možemo samo da budemo oni koji kopiraju. Šta oni urade, mi možemo da kopiramo posle toga. I vi vidite, pazite, 200 godina srpska država kopira institucija, kopira modele sa zapada. Naravno, nije to odmah počelo, već druga polovina 19. veka je praktično taj jedan proces. Mnogi modeli, uzmimo i političke, uzmimo i neke kulturološke i tako dalje, nama generalno ne odgovaraju. Znate, Samuel Huntington je rekao da svaka nacija koja je van katoličko-protestantskog civilizacijskog kruga, koja prihvati demokratiju, ona ulazi u jedan šizofren proces, da to njoj ne odgovara. Pravoslavnoj civilizaciji to ne odgovara. Islamskoj isto tako. Dakle, ali mi smo svedoci toga da demokratija često, njoj nije svrha to, ali ona često izaziva podeljenost društva. I to je prosto tako. Ona ne može da bude tačka sabiranja. Tačka sabiranja našeg može biti da se vratimo korenima i da razumemo smisao, cilj i motiv zašto mi treba da se vraćamo tom jednom narativu gde ćirilica kao pismo koje nam stvara kontakt, dakle, između nas i onoga što je smisao našeg života i cilj
naš krajnji, ja ću odmah reći, on je eskatološki. On je, i time ću završiti, možda malo jake reči, ali on je eskatološki i on negde nadilazi ovo vremeno. On je nadsvetovan. On čak nije put u beskonačnost, nego on proizilazi iz večnosti. Gledajte, to u krajnjoj liniji kažu u tom prvom prevodu, prve reči prevedene na slovenski, iskon i bi slovo, i slovo bi u Boga, i Bog beše slovo. Dakle, iskon i bi slovo, ono je prvo, iz njega je sve proizašlo što je proizašlo, ali kad kaže i slovo bi u Boga, što znači da to sve vremeno što je proizašlo, njegov izvor je ne čak u beskonačnosti, nego upravo u večnosti. Dakle, to je ono na što mi treba da se vratimo da bi negde osmislili i uopšte priču o ćirilici i o značaju jezika, ćirilice i svih drugih stvari koji su u paketu naše kulturne i duhovne tradicije. Ja se potpuno slažem sa Milovanom oko ovog zaključka. Mene je lično iznenadio ovakav zaključak, ali evo ja ću sad tebi postaviti pitanje, koliko smo mi danas sposobni da taj motiv koji si ti na kraju završio u eskatologiji ne samo prihvatimo, nego i shvatimo i realizujemo u tom procesu očuvanja identiteta i kroz pismo, jezik i sve ostalo. Pa, koliko ljudi danas uopšte razume da je to motiv? Jeste, gledaj, to ne razume, pošto su u drugom modelu i narativu odrasli, ne razumeju, ali danas je taj poziv negde i pristup tome, tom načinu razmišljanja, uslovljen često nekim turbulencijama u životu koje čovek ima. Često su drugi načini kako čovek dolazi do toga, ali meni je ovo jako bitno zbog dve stvari. Prvo, mislim da bez toga, vi ste spomenuli lenjost i, ne znam, ljudi nemaju motiva da prosto se vrate na taj narativ i taj hod. Pa ima i te priče o šizofreniji. Da. Ali gledaj, dakle, mislim da bez toga ne mogu da se vrate ili jako teško mogu da se vrate. Dakle, ili tako, ili nikako. Prosto nikako, da, mislim. Ja sad neću da pričam lepe priče, ja prosto pričam onako kako mislim. Ima jedna druga stvar. Ja sam rekao druge polovine 19. veka, pa, ako se uzme 1881. godine osnovana prva srpska stranka, to je radikalna stranka koja je učinila dosta za Srbiju i ne može se to sporiti i tako dalje, ali to je već jedan strani model. To je već jedan strani duhovni i kulturološki model uopšte stranke. Oni funkcionišu po nekom principu protestantizma, dakle, po nekom principu potpuno drugčijem od te paradigme i od tog modela o kojem smo pričali. Dakle, to je jedan dug period otuđenja i negde smisao priče je da prosto se priča onako kako ja vidim, kako vidim da to jeste, pa sad ko to prihvati, ko ne prihvati. Ima još jedna stvar jako bitna. Možda slušajući mene u prvom momentu, ili vas, ili nekoga, čovjek to neće odmah prihvatiti. Možda će prihvatiti za 10 godina, možda će prihvatiti za 5 godina, možda neće nikad prihvatiti. Ali prosto, čak recimo i da neko to, da znam da neće nikada biti prihvaćeno, ja mislim da je pošteno reći prvo svoje ubeđenje, s tim što mislim da negde to što ja verujem i u što sam ubeđen da je tako, pa sad prosto ko prihvati, ko se odazove. Znaš, ima ona jedna priča,
naravno nisam ja Hristos, nismo mi Hristos, ali ima jedna priča kad Hristos priča pa se okreće oni 70 apostola i kažu ovo je tvrda priča, on kaže, parafraziram, on kaže pa ako vam ne odgovara idite, mislim, to je prosto to, kažem opet uz ogradu naravno, ali mislim da negde misija i da ljudi koji su bar negde ili pokušavaju da budu u tome, da to prosto kažu. Naravno, u zavisnosti od publike mora taj model, kako će se to kazati, da se prilagodi, ali ne odstupajući od činjenica i stvarnog stanja. Znači, prosto se ne treba odstupati. To je prosto to. Smijem se samo da se ne dovežem kratko, upravo ovo što je malo pre rečeno, upravo su to Kinezi uradili 90 neke godine, kada su rekli stranim tehnologijama, ako vam se ne dopade naš jezik, idite. Da. I naravno uveden je kineski odmah sledeće godine u Windows. Da. Tako je bilo i sa arapskim pismom, ali u suštini ono što nama tehnologija sada ponudila, to jeste da možemo brže ili lakše da budemo lenji, a nikako nas ne odvaja od načina da mi u stvari misionarimo i dalje. I mislim da je jako samo bitno da završim s tim, da kažemo, da ne upadnemo u onu zamku, pa to mi smo ipak manjina, to je mali broj ljudi, nema veze, neka je jedan čovek na kraju, mislim da on ne treba da odstupi od tog koncepta očuvanja identiteta na globalnoj mreži, ili definitivno, pa i koliko je bilo apostola koji su na kraju promenili ceo svet. Upravo, i da. Sve to ni njih tada nije bilo samo puno, malo, tako, samo malo. Šačica ljudi, tako da u suštini samo se brinem da ne upadnem u tu zamku i to bi mogao da bude neki apel možda da u stvari i neki jedan čovjek ostane na kraju pa nek se bori do kraja. Da, ja bih dodao ako nije problem još dve, tri rečenice, prosto da se nadovežem na ovo. Čovjek dođe u određenu situaciju kad može da kaže šta misli, kad može da kaže svoje ubeđenja i mislim da ga to negde i obavezuje da kaže, da ne budemo u onoj varijanti da se udvaramo publici koja recimo nije se ni sretala sa takvim stavovima, znači nije ona prosto kriva. Mi smo imali period komunizma 50 godina, pa smo imali sad period posle 90. godina. Imali smo pre toga period Kraljevine Jugoslavije, pa i period prethodni, gde su zaista ozbiljno načeti duhovni narativi, duhovni model oblikovanja i duhovni model koji su ljudi imali u glavi, ja bih rekao i u srcima. I to je zaista taj proces je odmakao i tekako daleko. Ali to ne znači prosto da se ne treba reći, jer ako se pojavi jedan, ako se pojavi, a pojavit će se više od jednog, pa makar ovi drugi ignorisali, nekad se i smejali čitavoj toj priči. Nije to nekad laka priča, tako neke stvari iznositi, ali to je prosto to. Mi imamo slučajeva, naravno to, pogotovo vladike i ljudi koji su u medijima iz crkve ne govore tako jasno i ne treba da kažu tako jasno, ali imamo slučajeva kod i svetitelja i modernih koji su vrlo jasni u celoj priči, koji prosto ne prezaju da kažu ovo je put, ako na tom putu nema 99,99% ljudi, ako su na drugom putu, neće oni napraviti kompromis i kazati možda i ovo malo to fino, ali nije to baš najbolje. Ne, oni će kazati ovo je put i to je negde njihova dužnost. Mislim da bi trebali i ljudi koji se bave negde tim, koji pričaju da li na tribinama, da li na nekim drugim skupovima, da možda malo jasnije to govore, energičnije, možda bi to i razdrmalo neke ljude. S tim ovim ću završiti. Govorim da je otuđenje i čitav način života zadnjih 100 godina pogotovo imao za rezultat da smo mi zaista prihvatili znači neke zapadnoevropske duhovne matrice, duhovne narative, gde je sada ovo što si ti rekao kad kažeš eskatologija, kad kažeš
pitanje koliko se to razume. Ali opet s druge strane, iako se ne razume, možda to treba pričati i ponavljati i objašnjavati da neko će malo razumeti, neko neće prihvatiti. Ja verujem da to svako može razumeti, ali neko prosto iz nekog ubeđenja unutrašnjeg neće to da prihvati, a neko će opet na neki način možda i najmalobrojnija populacija prihvatiti, zaintrigirati se i ući u tu priču i vremenom sve više prihvatati i doživljavati na jedan pravi, u nekom smislu pravoslavni način, u smislu načina Kirilovog koda. Jer Kirilov kod, kako ga često nazivaju, je u stvari model i narativ koji se potpuno poklapa sa misijom hrišćanstva ortodoksne civilizacije, dakle ortodoksno hrišćanstvo. On se potpuno poklapa. Ćirilica je u toj celoj priči jedan od instrumenata, jedan od simbola koji veže, dakle, kao ovo pismo što sam govorio, koje veže udaljenog rođaka, ona je taj jedan instrument bez kojeg ne može da se taj kod zaokruži. Ona je jedan možda i šraf, ajde, nije ona samo šraf, ali bez koga taj kod ne može da se zaokruži i taj duh ne može da zasija onim pravim i najjačim sjajem. Hvala. Pitanje?